Istrošene neadekvatne i dotrajale gume su jedan od najčešćih uzroka saobraćajnih nezgoda, zato je važno da na vreme proverite istrošenost guma. Jednostavno je, u tome će vam pomoći saobraćajna policija. Sanja Belović je na licu mesta. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice, evo nas ovde na punktu kod, na Karaburmi i ono što je bitno da će akcija bezbednost biti sprovedena tokom čitavog dana, od 9 sati kreće pa sve do 17 sati. Proveravat će se dubina šare gume i, to koliko su nam istrošene gume, zapravo koliko smo bezbedni u saobraćaju. Nešto više o tome reći će nam gospodin Višković. Počinje za nekoliko trenutaka akcija, već ste počeli da zaustavljate vozila. Uprava saobraćajne policije će u saradnji sa određenim privrednim subjektima danas provesti preventivnu akciju u cilju podizanja svesti vozača o važnosti korišćenju kako ispravnih, tako i adekvatnih pneumatika na vozilima. Zakon o bezbednosti saobraćaja je predvideo dubinu šare minimalnu za letnje pneumatike 1,6, a za zimske 4 mm, kao i obavezu korišćenja zimskih pneumatika u periodu od 1. novembra do 1. aprila, pa shodno tome je preporučljivo da vozači na vozilima imaju letnje pneumatike u periodu od 1. aprila do 1. novembra, jer zimske pneumatici na visokim temperaturama gube svojstva i samim tim utiču nepovoljno na bezbednost, odnosno smanjena je upravljivost i znatno se produžava zaustavni put. Ono što je bitno da ćete danas deliti besplatno te aktivne merače koje građani sami mogu, putem kojih mogu da provere kakve su im gume. Tako je, danas će biti podeljeno 1000 dubinomera za merenje dubine šare na pneumatici. Lokacije, koje će to biti? Da li je to samo ova lokacija? Tako je, kružni tok Bogoslovija, tu će biti punkt gde će se vršiti kontrola i današnja akcija. Znači da ne treba da se plaše građani danas kada ih zaustavite, to će biti samo preventivno, nasmijećete se i podeliti im aparaticu. Tako je, danas ćemo sprovesti preventivnu akciju, podeliti dubinomere, što ne znači da u buduće mogu da upravljaju sa neispravnim pneumaticima. Bicikliste ne zaustavljate kad su gume u pitanju? Vršimo kontrolu putničkih, odnosno teretnih vozila koji se kreću kolovozom više. Hvala vam puno i želimo vam uspešnu akciju. Čuli ste ovde na punktu kod Bogoslovije od 9 do 17 časova bit će sprovedena akcija bezbednost pred svega. Tako da ne plašite se, uprava saobraćajne policije samo će vam dati savet i podeliti merače kojim ćete moći sami da odredite dubinu šare na gumi. Studio.